Dobroveče svima, ja sam Dejan Lutkić, a ovo je Hona TV. Večeras u emisiji Upoznaj sebe imamo priliku da ugostimo našeg sjajnog glumca i producenta Dejana Lutkića, koji pleni svojim šarmom i predivnim glasom. Dejane, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na komplimentu. Molim. Kažite mi, vaša ideja savršene sreće. Pa ne znam, to savršena sreća, mislim, čovjek ili je, ja mislim da se to savršeno ne postoji, ili ste srećni ili niste srećni. Lično mislim da je, da bi čovjek bio srećan i ispunjen, da je potrebno vrlo malo, ali smo mi nekako te standarde postavili užasno visoko i počeli smo se bavimo nekim stvarima koje nam stvarno ne pripadaju. I da postavljamo sebi neke ciljeve koji su užasno daleko i koji nisu tema sreće. Od kojih nikada nećemo biti srećni. Nego ćemo samo misliti da smo srećni. Imaćemo taj trenutak, to je kao... Privid. Privid, da, kao kad dete to kupite neku novu igračku i to dete je jako zainteresovano za tu igračku. Jedan dan, dva ili pet dana. Posle toga je vrlo zaboravi, vrlo brzo zaboravi i odmah traži nešto dalje, nešto novo. Tako da je to zaista pitanje stanja duha. To nije pitanje materijalnog. Ako biste meni postavili pitanje da li sam ja ispunjen čovek, da, ja sam ispunjen čovek. Kako biste sebe opisali u dve reči ili tri? Dejan Lutkić Lule. Eto. Ne mislim, to ne znam, Lutkić Lule, ne znam kako bi, sve to, sve zato što bi nešto, to su uvek neka pitanja gde bi mi trebalo da budemo po defaultu duhoviti, zanimljivi i tako dalje, i tako dalje, i da to nešto ljudima zvuči prijemčivo. Ja lično sam... I da se navodno ne hvalimo mnogo, jel to ima nešto? Jest. Ja ne volim da se hvalim, generalno, i nisam neko ko uopšte o sebi voli da govori, pre svega u superlativu, ne nikako. Onda mi s druge strane, pa kao nemoj da si, kao da si skroman, kao ne znam, u određenim situacijama i tako dalje, pa što da ne budem skroman, kada imam pravo na to. Imam pravo da budem skroman pod brojem 1, pod brojem 2. Stvarno sam zahvalan Bogu što imam to pravo. Jer obično onaj koji te pita, koji ti kaže nemoj budi skroman, on nema to pravo. A ja ga imam. I izuzetno sam ispunjen od toga. Šta biste mogli da radite bez nadoknade do kraja svog života? Bez nadoknade? Bez nadoknade bi mogao da se molim. Šta naučiti iz svakog iskustva? Pa sve to što to iskustvo pruža, određeno. Svako iskustvo je različito. I iz pozitivnog i iz negativnog iskustva se uči, mada lično mislim da se iz negativnih iskustava mnogo više nauči, jer tada bi trebalo da naučimo kako nešto ne treba i kako ne bi trebalo da radimo. Ali mi je divno što sam naučio da se kajem. Eto, to bih mogao da izdvojim kao nešto što i ja smatram jako pozitivno. Imate pravo na to. Ja apsolutno imam pravo na to. Kako izgleda vaš idealni dom? Pretpostavljam da je to ovaj sad vaš. To je to. Moj idealni dom ne zavisi ni od kakvih, ono, ni od kakvog nameštaja, ni od kakvog televizora ili fotelje ili ne znam ni od čega. Moj dom zavisi isključivo od moje porodice i mojih prijatelja. I to je nešto što je najvažnije. Da recimo ne znate koliko godina imate. Koliko biste mi sad rekli da ste mladi ili stari? Ja imam toliko godina koliko imam, ali se ja osjećam nikad bolje nego sad, u ovim godinama. I to je nešto što mi je onako super. I imam ideju o tome da to osjećanje produžim dalje. Divno, divno.
Da se nađete u situaciji, da li biste spasili ceo svet ili osobu koju volite najviše na svetu? To je vrlo škakljivo pitanje. Prvo, osoba koju ja volim najviše na svetu, ta osoba nije jedna. Te osobe ima tri. S druge strane, ne bih voleo da se nađem pred takvom dilemom. Plašim se da bih možda odlučio da spasim ceo svet. Biste poželili sebe za prijatelja? Dobro. Da, naravno. Nekad da, nekad ne. Ja umem da budem jako težak čovjek. Ja sam umem da budem onako... Ne mogu da kažem nepristupačan, nego umem sam sebi da budem u stvari najviše nepristupačan. I to je nekako... Ali se trudim poslednjih godina da budem u skladu sa samim sobom. To nekako... Sve mi više i više, što se više trudim, sve mi više i više uspeva, to jest, na dobrom sam putu. To je samo na prvi put, to ja moram da dodam, da. Da se sreća meri novcem, koliko ste bogati, recimo od 1 do 1 milijuna? Da se sreća meri novcem? Milijon. Bilijon. Milijon. Bravo. I najvažnije obećanje koje ste dali sebi u životu? Da neću odustati. Hvala vam najljepše. Nema na čemu, hvala vam. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedna emisija Upoznaj sebe sa našim dragim, šarmantnim Dejanom Lutkićem. Do narednog susreta, svako dobro.